predstavljaju i kao aktivistkinje koje deluju sada i ovde, znamo što će da uradi društvo u Srbiji. To je još jedan od razloga zašto mi danas ovde stojimo. Zato što imate mlade ljude koji nisu bili rođeni kad su se zločini desili ili koji su bili vrlo mali kad su se zločini desili, a koji danas na sav glas stojeći iza toga viču nožice Srebrenice. Upravo taj istorijski revizionizam koji se nastavlja, spirala zločina, mržnje, nacionalizma i taj kontinuitet koji ničim nije prekinut je još jedan od razloga. Mi smatramo da mora nešto esencijalno, sistemski da se menja da bi se to sprečilo, a upravo to što svako posmatra svojim očima, to onda relativizuje potpuno celu stvar i tako se Srbija oslobađa krivice, što je zapravo pomirenje bez odgovornosti na kom insistira naša vlast. Zašto Srbija nije vrsala konvenciju o zabrani kasetne municije? Zašto je onemogućila žrtvama kasetne municije da primaju međunarodnu pomoć? Zašto Srbija proizvodi oružje koje je ubijalo njeno stanovništvo tokom vojne intervencije? Zašto se priseti žrtava vojne intervencije samo onda kada njoj odgovara? Zašto je žrtvovala mnoštvo civila tokom vojne intervencije i zašto mi nemamo poimenično potpis žrtava i onih koji su nastradili u vojnoj intervenciji? Jer naravno kao mirovne aktivistkinje nam je jako stalo da se jasno zna da smo mi protiv vojne intervencije bile i protiv svih vidova nasilnih intervencija.